u SKC-u. Biće dosta naših grupa, biće gosta iz Mađarske i iz Makedonije, to malo smešno zvuči. Da, iz inostranstva. Iz južnih zemalja. Vi ćete biti... Pa, mi smo nosioci u stvari tog projekta celog, mi smo zvali u stvari svi ti ljudi koji će svirati, sve te grupe, to su u stvari naši kolege, naši prijatelji i motiv je u stvari se poklopio sa prvim danom, to jest danom, prvim decembrom svetskim danom, znači od sad će valjda to svake godine da ide. Da, trebalo. I bitno je da se nagoši, da vidim da se ovih dana priča mnogo o Sava centru, znači ovde je klasika, a u SKC-u je rock veče, znači rock bendovi su u SKC-u, nemojte zvati za rock. Da se ne zbunite. Jeste, juče, ko sam čuo gore da su ljudi zvali i shvataju da je to u Sava centru, nije u Sava centru, u SKC-u je rock svirka. Znači, grupe koje ćete čuti kasnije, koje će svirati Delarno, znači Party Breakers i Dudua, Rambo, Amadeus, Gari Paramecium, onda još dosta drugih, bit će izvođača gostiju koji nisu možda zapisani ovako, ali koji će biti tamo i sami će da učestvuju. Dobro, otprilike nosioci čitavog programa, to je trebalo da bude ove grupe koje si spomenuo, je li to sve potvrđeno sigurno? Sve je potvrđeno, taj džingl koji ide, to su te potvrđene grupe. Sad, ja sam se čuo s Margitom, Margita će verovatno biti uveče, su oni doputovali juče, ne znam, da isto iz Skopje, dakle, znači ona će biti tu, Baby Doll, dosta ljudi će biti u samom Dudua, znači naši gosti koji su i ove godine bili na gostovanjima našim koncertima po Beogradu, nažalost i nismo išli dalje, biće večer, znači glavni band smo mi i naši gosti, u stvari, koji su tu. Šta trebamo da napomenemo? Treba napomenuti, da, za razliku od Sava centra je gde novac ide. Novac ide za borbu, za direktnu bolnicu. Da, direktno u bolnicu, znači ne ide u fond, jer fond mnogo liči na SIZ-a, znamo da su SIZ-ovi uništili ovu zemlju, znači muzičari neće da misle gde taj novac ide, već hoće da ima čak i ugovor, to piše da svaki muzičar koji učestvuje ima pravo da proveri gde je taj novac posle, će još da stiže novac i posle koncerta. Znači možemo da vidimo gde ide, to je zna se da će da bude na žiro računu bolnice ili fonda za borbu protiv side. Nećemo da novac ide na brošure, da ide direktno ljudima koji su stvarno u frci od toga kako bi im se pomoglo, bar na taj način. Humanitarna akcija je izuzetno dobra što ste to sve tako organizovali. Dobro, mislim da bi trebali da spomenemo malo VDA. Da, ja bih to pomenuo sa naš bubnjar u stvari, zato smo imali nosioc toga, jer je ovo počelo se pranilo još pre mesec i po, u stvari kad je Ivica Vladović i umro od te opake bolesti i mi smo počeli za ovo sve se dogovaramo, to treba negde 5. da bude, ali pošto se poglopio prvi sa ovim, pa da bude znači 1. decembar i ovom prilikom bi njegovoj majci rekao, pošto ona nema nijedan snimak njegov, jako on jako puno radio, nema nijedan snimak uživo, da će ovih dana, ja sam sad urednici Ane Miličević dao jednu kasetu, znači ovih dana će da bude spot Dudua sa koncerta direktno, tako da će moći da usnimi i njega i ne samo njega, zato što on stvarno jedan od najboljih bubnjara koji je na ovom području bio, to je bubnjar i Šarlo Akrobate i Katarine Druge i gomile grupi i jako puno rock sceni uopšte pomoglo. Tako da će, stvarno je tužno što se njegovo ime zanemarilo i mislim prošlo, evo tek se sad pominje, mislim, nešto jako on stvarno puno. Vi ćete pokušati koliko toliko da ga otrgnete od zaboru i pretpostavljam da će večeras biti pominjen. I ove pesme i ovo što ćemo čuti, to je jedna od pesma koju stvarno on jako puno voleo i eto sad je urađeno pre jedno mesec dana potpuno i video, znači i audio. Dobro, da ćemo imati prilike to da vidimo, da čujemo. Pa vidjet ćemo, mislim, Babylon pesma koje nismo čuli do sad, možemo čuti. Hvala što si bio gost u našem studiju. SKC večeras jedna od grupa, to je glavna grupa do 2 sa gostom.